Pitam, da li pojedinac može da iz korena promeni svet? Možda. Nismo sigurni. Ali ono što sigurno znamo jeste da pojedinac može da pomogne svetu i ljudima oko sebe. Imamo i dokaz. Biti dobar prijatelj znači biti tu kada je teško. Zahvaljujući našim prijateljima iz privatnog sektora, ali i pojedincima, uspeli smo da udruženim snagama odgovorimo u borbi protiv koronavirusa. Uz pomoć vaših donacija obezbedili smo sredstva koje će zaštititi naše zdravstvene radnike i pomoći obolelima da pobede ovaj virus. U ime celog UNICEF tima, hvala vam na dosadašnjoj pomoći. Ova borba se tiče svih nas i samo zajedno možemo pobediti. Vi ste pomogli da svet u teškim trenucima bude bar malo bolji i sigurniji. E, to jeste menjanje sveta. Nastavimo da ga menjamo zajedno. Pošaljite SMS 100, 200 ili 500, odnosno 100, 200 ili 500 dinara na broj 9656 i postanite redovni donator UNICEF-a i pomozite deci i budite pozitivni. Ne. E, ljudi, ma samo pošaljite SMS i hvala.